Dobar dan. Danas pravimo piti pan. To vam je jedan švedski lagani obrok u kojem je osnova krompir, a možete još dodati šta, to ću vam reći usput kada budemo spremali, pa hajdemo mi sada da se zabavimo. I znači trebat će nam bibera, suvog začina, soli po ukusu, jedan crni luk, 4 viršle, 3 krompira i malo ulja. Prvo što ćemo uraditi je da skuvamo krompir, znači stavite ga u neku šerpu, to već vi znate koji i kako. Nalijemo vodom. I stavljamo da se kuva dok ne omekša. Krompir se kuva polako, koliko da ga kuvate, pa otprilike nekih 45 minuta, ali vidjet ćete već onako dok vam ne omekša krompir, znate sigurno kako da ga skuvate. Krompir nam se skuvao, sada ćemo ga izvaditi i ostaviti da nam se skroz ohladi, da bude skroz hladan. Mi možemo umeđu vremenu, dok sačekamo da nam se krompir ohladi, da isjeckamo luk. Treba će nam neki tigan, dodat ćemo malo ulja u koji ćemo da izdistamo luk. I luk ćemo dinstati dok je ne omekša skroz, onako već znate kako mi to radimo. Sada možemo pripremiti viršle, znači iseckat ćemo ih na kolutove. Sad što se tiče viršle, ja sam izabrala viršle, vi možete naravno i neko meso koje ste pekli, pa vam je ostalo, pa iseckajte na komadiće. I sada dodajemo viršle u luk koji smo distili. Malo ćemo da ispražimo viršle, nekih 10 minuta vam je dovoljno. Krompir nam se ohladio, sada možemo da ga oljuštimo polako, kad pripremamo za seckanje. Krompir smo oljuštili, sada ćemo ga iseckati. Dodat ćemo ga viršlama i luku. Iseckali smo krompir, sad ćemo dodati biber, suvi začin i so.
i vraćamo na šporet da pržimo još jedno 10 minuta. I kao što sam rekla, pržit ćemo znači nekih 10 minuta, povremeno mešajući. Naša pitipana je gotova, ostalo je da sipamo i da idemo da večeramo. Probajte, verujem da će da vam se svidi. Jedna lagana, fina, brza večera. To bi bilo to od mene. Mi ćemo se vidjeti vrlo uskoro. Budite mi dobro i zdravo. Prijatno!